dragi moj milionski auditoriju, je oko 10:05, je pri vrućo, a vrućo da su neki ono, da su neki ono Tarzani goli do pasa. Tarzane, dobar dan želim. Kako ste Tarzani, kako vama nije vrućo? Kako će mi biti vruće, kad vidiš da sam polovicu gol. A je, do pola si gol, a šta reći? Polovicu gola, reći? Da krenu ovako na, prema peškariji, uvatili bi me financi, pa bi me zatvorili. A reci mi, ti rečeš Paško, a njih pet paški ovdje. Nije samo jedan Paško, jedno ni biri, šta sve tuče okolo. A, Paško i katira. I onda da je kraj Lučke kapetanije, a kad ga ja zovem na vod dojde. E? Evo ti ga odmah. A zašto im bacaš pancete? Zašto ne baciš kruva? Zato će su glad. A recimo da meni daš pancete, njima baciš kruva. A, ne znam ko bi prije uvati. Ja. A Paško kao, ajte čao, ovo je moje, kebelo je moj prijatelj, oni sve izidoše. Aj vidiš, Paško se boji više nego vi kako je pira. Nu Paška. I pili, to je Paško. E. A to su mu njegovi uljezi. Da, ovo su mladi, to. Ovo su mladi galebovi, zato što vidiš nemaju još bilu dlaku, pero. Mladi, to je neka druga vrsta. Ovi bili je jedna vrsta, ovi su druga vrsta. Misliš? Pa kako ne? Ja sam mislio da su mladi, pa im je zato perjeti. I taru pancetu, a zašto ne baciš kapule? Kapule? E, gdje ti si vidio pancetu bez kapule? Luka oni voli. Daj, a moj kebelo lipi, nuga šta radi, luka. Nuga. Daj njima luka i onda će donit to više. Znači u tvom selu vrućo nije? Ne, nema vrućine. Nema, ko ne može istrpiti vrućinu, nek se baci plajcima. A boga me, ovi naši fureštini gonjaju po gradu, kite izgorili, pocrljenili, požutili, pobilili, ali kite. Mažedu se sa svim maščurinama ovega svinja. A nisu sa svinjskom mast. Kad provedeš lode na rehu, kraj Svetoga Frane, onda jema 100, oni šta čekadu. Šta čekadu onega, one glisere da ih vodidu na otok. Čega, pa onda jedan drugoga maže, razumiješ? A, da. Ja sam se poludija dvima Šveđankama. Da im namažen, a ja ko zna, jesu žute, a sad jesu li. Svakako su od ozgara, čim su onake kolure. Ponudio sam da mažedu, onda su pitali svoje frajere da mogu li. Ali boga mi, frajeri nisu tili dozvoliti da je ja pipan. Ti će tebi da tako tesno. Ako već greš po bedrima naš, onda se greo kolina prema gori kad se maže. A Bože, sad moramo prekinuti snima, ovo nije za javno, sad ćemo ja ti u četiri oka da me to naučiš. Nije to, da me naučiš. Neka se zna.